Dragi gledalci, u nastavku emisije predstavljamo vam udruženje Talasi. Cilj ovog udruženja je da omogući svim aktivnim, radoznalim, uspešnim i pozitivnim ljudima da kroz međusobno druženje, umrežavanje i edukaciju unaprede svoj lični i profesionalni razvoj. Tim povodom večeras sa nama Biljana Janković, osnivač ovog udruženja. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Biljana, hvala vam što ste večeras sa nama i što pričamo o ovom divnom udruženju. I u samoj najavi ja sam se nekako pronašla i mnogo mi je drago što postoji jedno udruženje koje umrežava ljude ne samo ovde kod nas, nego širom sveta. Sigurno će tako biti. Tek ste krenuli sa ovom misijom. I eto, ajde na samom početku gledalcima da kažemo o kakvom je udruženju reč. Da, eto, meni je i drago što ste vi suštinu samo izneli u startu, zato što mi jesmo tu da okupimo, da udružimo udruženje ljude koji žele da rade na sebi iznutra. Jer mnogima od nas je dostupno znanje. Kogod je žedan može naći čašu vode da se tog napije znanja i ono je dostupno kroz knjige, kroz razne seminare i tako dalje. Ali svi ti tragaoci vrlo često ostanu usamljeni kasnije u smislu toga da nemaju sa kim da razmene iskustva, da se druže. I zato smo mi tu da udružimo, da takve ljude spojimo i da probudimo u njima onaj skriveni potencijal. Jer svi mi mislim da nismo do kraja svesni koliko toga možemo, a kada se udružimo sa ljudima koji nas inspirišu i podižu, onda je to prava stvar, jer na taj način izvlačimo iz sebe maksimum. Tako da je udruženje nastalo baš zbog toga da iz ljudi izvlači maksimum, jer mi smo svi, da kažem, u tom nekom smislu kao neke čaše. Znači čovekovo biće jedna čaša. I ona ima mogućnost da se puni određenim znanjima, ali to koliko će da razume, to je sad pitanje od naših kapaciteta i mogućnosti da to znanje usvojimo. Sada, ako se okružimo sa ljudima koji iz nas izvlače to najbolje, mi se širimo i ta čaša se ne preliva, već prosto od one obične čašice za rakiju postaje vinska čaša, pa možda krigla, ne znam, ali u svakom slučaju mi smo u tom smislu rešili da te ljude okupimo i udružimo. Tako je. Radujem se što postoji tako jedno udruženje. Sad, kada pogledamo Facebook stranicu, pomislimo da veliki broj ljudi uređuju i uopšte radi u udruženju, ali u stvari samo vas nekoliko. Jel tako je aktivno i to mi je fascinantno i odlično to radite. Hvala. Trudimo se. Nas nekoliko je lidera, tako da kažem, vođe. Jer kao u svakoj organizaciji postoje ljudi koji su aktivniji u smislu toga da organizuju. Ali ukoliko ne postoje oni drugi koji sve to prate, podržavaju i u tome aktivno učestvuju, onda sve to prosto ne bi bilo, ne bi imalo toliku snagu i jačinu. Mi na stranicama imamo preko 4000 ljudi koji su najvećim delom, recimo 80% ljudi je sa prostora ex-Jugoslavije i na to smo ponosni. Jer dok drugi razdvajaju, mi spajamo. Da, i stvarno sam srećna zbog toga i ja lično. Znači, inicijativa je naša, ali nas je, hvala Bogu, mnogo koji u tome učestvujemo, samo svako na različite načine. Da, divno. Sad, s obzirom na to da smo pomenuli i udruženje, skoro ste pokrenuli i sajt www.talasi.org i dajete neke praktične i jednostavne savete za život. I koje su to teme koje najčešće obrađujete? Mi obrađujemo sve stvari koje jednostavan život i pogled na život čine komplikovanim. Dobro. Jer mi smo ti koji svojim umom komplikujemo stvari, a život nije lak, ali je u onoj svojoj samoj suštini jednostavan. I baš zato svi oni koji komplikuju stvari raznim dubokim filozofijama, mi to sve poštujemo, čitamo, saslušamo, ali na kraju svako od nas mora da posluša sebe i zato mi nudimo različite teme, životne teme sa izrazitim akcentom na jednu praktičnu stranu. Znači, mi nudimo različita rešenja, jer nikome od nas ne pogoduje samo jedan način. Tako da mi obrađujemo sve teme koje čine život, a tiču se pre svega jednog rasta iznutra. To je nekako i najvažnije i onako kao žena morala sam da primetim, prosto je nemoguće. Bavite se i divnom temom, a to je ljubav. Ljubav. Da, to je pokretač svega.
Jeste pokretač i skoro sam baš objavila tekst vezan za austrijskog psihijatra Franka. Eto sad, mi je znao mozak, ne mogu da se setim kako se preziva. Da, sad smo, nema veze, pogledat ćemo na sajtu. Da, na sajtu, znači, koji je jednostavno, čak i u logoru, dok je bio, iznao je ono sa čim se ja suštinski slažem, da se iznad svih mogućnosti, ma kako one okolnosti, ma koliko one teške bile, ljudski duh može izdići, a ono što ga drži pred svega, to je ljubav. I mi se time bavimo opet i sa jednom divnom poetskom stranom svega toga. Ljubav je poezija, ljubav je muzika, ali opet dali smo na sajtu recept, provereni recept, za koji garantujem, inače vraćamo novac koji ne uzimamo. Da, svako ko bude poštovao taj recept može da nađe ljubav svog života, definitivno. Zbog to, da. Morate da mi date taj recept, prosto moram da pogledam. Hoću, zato što je... Ja mislim ono što karakteriše ovaj život svih nas ovde, to je usamljenost. Ljudi su okupirani, trče na sve strane, ali su usamljeni, makar bili u velikom društvu. Da bi našli srodne duše, jer nije srodna duša samo jedna, jeste jedna u smislu ljubavi, ali mi smo sada srodne pod temama koje obrađujemo. Meni je drago da imam među ljudima koji talasaju puno srodnih ljudi, tako da u tom smislu ljubav smo zaista obradili i obrađujemo, jer ona je izvor i suština svega, ali kažem ne samo sa aspekta lepog, već sa aspekta kako do nje doći. Jeste, to je jako važno, to čitamo na sajtu. Obavezno, recept za ljubav, napisala ja. Dobro, verujemo vam i javit ćemo utiske, to obavezno. Nadam se nakon paru, pijemo kaficu za... Može. Sad ono što bih također htjela da napomenem, projekat koji ste nedavno pokrenuli, Brod dobre namere, u kojem kroz intervjue sa izabranim mornarima nudite dosta toga interesantnog. Tako je. Ko je bio mornar? Naš prvi mornar je i naš zajednički prijatelj je Milan Nikolić iz Zano. Zašto? Zbog toga što je to krenulo kao ideja, a pošto smo mi i sa talasima imali pre svega dobru nameru, jer dobronamerni ljudi su potrebni ovom svetu definitivno, znači da predstavimo ljude koji idu napred, koji idu dušom i koji talasaju emocijama i ljubavlju. A Milan Nikolić iz Zano je upravo bio za nas neko koji je takav, i on je sam u svom intervjuu, prvi je bio naš mornar, surfer, naglasio koliko je važno ne povremeno praviti promene i pokretati talase, već svakodnevno. Pre svega talase ljubavi, jer je to, kako je on to rekao, jedna božanska energija koja se onda jednostavno kroz stvaranje i materializuje u našem životu. Divno. Da, ja sam pročitala intervju, zaista sjajan, preporučujem i našim gledalcima. Ko je sledeći mornar? Ili imate ideju? Da. Nećemo da otkrivamo. Nećemo. Ima više mornara, jer Bogu hvala, ima puno inspirativnih ljudi, a mi samo takve predstavljamo. Nama nije cilj da budemo masovni, mi pre svega želimo da budemo kvalitetni i da ponudimo ono što je kvalitetno. I nešto drugačije, to sigurno. Apsolutno drugačije, jer kažem znanje, puno, hvala Bogu, ima škola. I svi se mi možemo naći u raznim tehnikama, svakome prija nešto drugo, ali mi nudimo ono što je drugačije, znači da takve različite ljude, ali samo ljude od akcije spremimo. Jer ono što razlikuje one ljude koji znaju i razumeju, to je koliko oni primenjuju i koliko prosto preduzimaju nešto po tom pitanju. Mi preduzimamo. Dobro, mi preduzimamo i umrežavamo. Apsolutno. To je jako važno. Da, jeste. Sad, ono što hoću da napomenem pre nego što smo krenuli sa snimanjem emisije, pričali smo o tome koliko društvene mreže imaju svoje pozitivne i negativne strane. Ali definitivno kada je reč i o udruženju i o sajtu i o društvenim mrežama, konkretno Facebook, vi ste zadovoljni i nekako je to, ima neke pozitivne strane kada je reč o vašem radu. Apsolutno. Sigurno. Ja ću sad iznati jednu urbanu legendu, da Facebook otuđuje, da uopšte društvene mreže otuđuju ljude, da je to čisto gubljenje vremena. Apsolutno to nije tačno. Zbog čega? Prvo, T.S. Eliot, jedan od omiljenih citata je da vreme koje gubiš živajući nije izgubljeno vreme. Znači, prvo, tamo je moguće naći
prijatelja sa kojima možete uživati, okupiti ljude ako mudro birate sa kim se okružujete. Znači, ja sam od samog starta mudro birala ljude da se okružim one koji znaju, pa ja od njih mogu da učim, ili one koji ne znaju, voljni su to da promene, pa onda oni mogu od mene i od drugih ljudi koji su tu sa nama da nešto nauče. Tako da u tom smislu bilo je naravno i situacija da se ljudi različitih energija pronađu, da neki ne samo pune, već i prazne nas, a to je onda škola. Tako da je Facebook i uopšte društvene škole nama omogućuje da imamo jedno online učenje koje je nama na raspolaganju, zaista. Eto, tako da u tom nekom smislu, ukoliko smo mudri i balansirani u svemu tome, mi možemo i tekako jako dobro da ga iskoristimo. Tako je, vi to radite na najbolji način, to moram da priznam. Biljana, eto, ostaje nam još samo da pozovemo gledaoce da zajedno talasamo, jel tako, da zaplovimo nekim možda mirnim, kreativnim i pozitivnim vodama. Meni je drago što ste večeras bili sa nami, što smo predstavili udruženje Talasi i naravno vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vama što ste me pozvali, bilo mi je zadovoljstvo i zaista evo ja ću iskoristiti priliku da pozovem ljude da se pokrenu, jer samo onaj ko pokreće talase može da dobije i one željene promene u životu. Jer život je radost, ako sami to uradimo za nas. Tako je, hvala još jednom. Hvala vama.